Ljudi moji, nažalost, šta je tu je, znači, golf svoju karijeru ovdje završava. Vjerovali vi ili ne, ali tako je. Međutim, da li mi završavamo sad ovaj serijal? Pa logično da ne završavamo. Dole u komentarima mi napišite kada želite da vidite i 10. epizodu ovog ludog serijala. Znači, ajde da vas vidim i logično lajkujte video. Znači, ajmo 5223 lajka. Bukvalno, znači, ogroman lajk. Ostavite, lajkujte video sa 5 YouTube kanala. Ništa me ne zanima, jel može, a što ne bi mogli. Automatski, ako vidite golfa u ovakvom stanju, možete i da pretpostavite da sam ja već pronašao novo auto. Ljudi moji, pogledajte ovo, da li imate što da kažete. Znam, nije ko golf, znači složit ćemo se, nije ko golf, razumiješ, ne radi ko golf, ne ide ko golf, mislim ne ide ko što je golf išao nekada ranije, razumiješ, ali bitno je da je funkcionalna. Znači pogledajte ovo, ljudi moji, pogledajte samo ovo. Inače motor mu se nalazi ovdje pozadi, bukvalno, znači tu mu je motor, a naprijed mu je, znači u haubi, to mu je gepek, razumiješ. Ima ovdje neki stvari što sam prebacio iz golfa, što sam u međuvremenu pronašao u ovoj istoj garaži. Tako da ovdje više nećemo da se zadržavamo, nego nastavljamo dalje, ali ne nastavljamo dalje ovim putem, nego idemo tamo. Znači vidio sam tamo neke jako lude građevine, tako da želim da istražim, da vidim da li ću tamo nešto dobro da pronađem. Znači pogledajte ovo, pogledajte ovo. Ako se pitate zašto auto ovako sporo ide, pa ne ide sporo, kako je golf na kraju ovaj posljednjeg onog videa išao, a i plus na sve to ovdje je uzbrdica, tako da ovo je odlično. Znači idemo lagano, samo jako, samo hrabro da ne udarim sad zeca i da mi ne zagine i ovo auto, razumiješ. Znači zamisli da odmah u ovoj epizodi zeznim sa ovim autom, pa ja ne znam šta bi. Unutra je i više nego sve u redu, znači imamo čak tu i radio koji radi, razumiješ, ali nećemo da ga palimo možda do sljedeće epizode, zato što ovaj imam plan da ubacim tu neku muziku, ovu onu, ako me razumijete, i tako dalje i tako bolje. A mi se približajemo ovim ovdje građevnama i kao što vidite, plus na sve ovo i noć pada. Pa zašto to, zbog čega to, prijatelju moj, može li mi neko da objasni? Pa logično, mislim, mora noć da padne. Uglavnom ja ću prije tog, znači, da prespavam, što je sigurno, sigurno da slučajno me neko ne napadne, razumiješ, kad dođem sad. Tako da, kao što vidite, vrijeme se bukvalno ovaj promijeni sad, pa sad i jao, ljudi moji, ovo je veća katastrofa nego što je bila malo prije. Znači sad tek treba da izađe sunce. Au. Ne znam da li mi je možda bolja opcija da ja sačekam u autu pa tek onda da izađem odavde, pa da počnem malo da istražujem. Ali vidim tu autobus, vidim gore kamion. Ljudi moji, vidim gore kamion i to mislim da ovakav kamion nisam ovaj ranije pronalazio, ili možda čak i jesam. Ok, da vidimo da tu nema još nešto. Bukvalno nema ništa više. To je to, znači, braćo moje, to je to. Imamo autobus, kamion i ende. Ovo je odlična stvar, da vidim da li nekog čujem. Znači da ugasimo u sokoćalo. Halo, test, test, 1, 2, izlazimo mi napolje, ljudi moji, to je to, tu smo. Dobar dan, dobar dan, ima li koga? Izgleda da nema nikog. Super iška, super iška. Ajmo sad da uđemo ovdje na vrata. Znači lijepo ovo, otvorimo vrata iako su razbijena. Ok, da li ima vode? Već sam ožednio. Ovo je alkohol, da li je ovo voda? Ovo je gaz. Znači taman da naspijem malo u ovo svoje auto. I napišite mi ime u komentarima za ovo auto. Kako da mu damo, znači, ime? Neko, neko originalno, unikatno, što bi se reklo. Samo da vidim, ovdje je rezervoar kod ovog auta. Tako da, ajde da naspijemo, sam da ja provjerim. Tako je, gaz, bravo Šone, nek ti branik skinu konju jedan. Znači evo, vraćamo nazad. Ajmo sad da ovdje naspijemo ovo čudo, jer logično ovaj goriva nam uvijek treba u ovoj igrici. Odlično, e sad idemo dalje. Znači otvori vrata. Ajde da vidimo šta ovamo u kuhnji ima. Već sam bio u ovako jednoj sličnoj ovaj bukvalno pumpi, mislim na ovako jednoj sličnoj pumpi. Ok, ovdje imamo ovaj špored. Ovdje, e, evo je spužvica, brate moja. Imam već jednu spužvicu, našao sam je tamo u onoj garaži. Imamo tu rezervni točak. Nažalost, jeli frižidera nemamo, ali nema veze, nema veze, ja imam hrane i tako da što se tog tiče ne moram da se brinim. Da li ovdje nešto ima? Ovo mi realno, ja mislim, treba. Znači mogu da bukvalno operem ovako neke stvari. Sad ćete da vidite, prvo malo ovako pošpricamo, pa sad uzmem ovo, ovu spužvicu, ovako obrišem. Gledaj sad ovo, gledajte sad ovog rezultata. Ajde, molim te, izgleda nešto neće, ljudi. Halo, pa trebalo da se očisti, braću. Neće, ne znam zašto, ali nema veze. Ovo ću bac, znači definitivno ne izbacim. I jao, i jao, kako sam mogu da zaginem. I jao, ljudi moji, ovo inače nikad nemojte da radite. Znači udaljite se, razumiješ, radite tu iz daljine ako već morate. A sad želim da se popnem gore.
to je to, i da vidim, da provjerim da li ovaj kamion radi. Znači, ovo je nov kamionić. Pogledajte ovo, braćo. Znači, ovo je kamionić. Ajde, molim te, upali. Sastavi, šta je problem? Šta je problem? Da li imaš goriva? Znači, kamion nikako nisam vozio u ovom serijalu. Gorivo, pa ima i goriva, što je na... ovo je mješavina, brate moj. Zato on i neće da upali. Pa kako je čudo. Da li ima ovdje šta? Nema ništa. Tako da, bukvalno, ako ništa drugo, barem sam sratio ovdje radi goriva. Ok, evo ga, još goriva, tako da i ovo ćemo da naspijemo. I kao što vidite, nemam sad ono bure. Znači, nemam više bure ono sa sobom, zato što sam bukvalno ga iskoristio. Nasuo sam sve ono što je bilo ovaj goriva u ovo auto. Nešto sam i prosuo, ali nema veze. Ništa, zatvaramo vrata. Zatvori se malo bolje. Idemo, braćo, pun gas. Sad, znači, put ovamo se nastavlja, tako da i ja idem u onom pravcu. Ljudi moji, jel se meni čini ili ja tamo vidim neku novu građevnu? Znači, jel sam ovdje bio, ne kontam? Znači, čekajte sekund. Da li je ovo moguće? Tri građevne u jednom videu da pronađem. Tačnije, onu sam našao van videa, tako da, ajde da kažemo da se ona prva ne računa gdje sam pronašao ovo auto. Ali ovdje bi moglo da bude svega. Vidi ovog majmuna. Sam da ga zgazim. Dođi, majmune jedan, sad ću ja tebe zgazit, znači, halo, vidi ovo, ne mogu ga zgazit, ljudi, nemam dovoljnu brzinu izgleda, ništa se ne skirajte vi, ništa se ne skirajte, izlazi, od vam, dođi vamo, majmune jedan, to je to, ti si svoju karijeru završio, ugasi auto, jel ti to još pričaš? Tišina, da te ne čuje, međede jedan, međedski. To je to, ljudi. To je to, da vidimo da li ovdje nešto ima interesantno. I inače, ovdje znaju da se kriju neka vozila, ali ovaj put izgleda da nema ništa. Okej, ovo je, šta je ovo, čekajte da vidim. Ovo je krv, okej, to realno mi ne treba. Ovo je, braćo moja, neki novi motor. Ovo, pogledajte ovog motora kakav je. Da li da riskujem da ubacim ovaj motor u ovo svoje novo auto? Ma neću to više da radim, znači 100%. Od sad se držimo, znači, ono, sigurnih ovih motora. Okej, znači, ovaj ako radi, ništa ne treba da se dira po tom pitanju. Da li ima nešto ovdje što mi je jako korisno? Imamo ovamo grablje, ne, ovo je lopata, dobro. Imamo tu neki rezervni točak, imamo ovdje novi motor. Ali opet kažem, znači, motor ne želim više da koristim i biti sad ovo za glavu. Bavio sam se, pa da li je ovo moguće, halo, to je to, izašao sam, bježim ja odavde glavom, bez obzira što se ono kaže. Još jedna vrlo, vrlo dobra stvar kod ovog auta jeste upravo ta što ju se motor nalazi pozadi, tako da ja ako bi se zaletio ovako i udario u banderu, razumiješ, jako su male šanse da se nešto zezni motor, ali opet ne želim to da eksperimentišem, znači, ako se desi slučajno da izeksperimentišem, tačnije da udarim, onda ćemo da vidimo da li je to u stvari dobra stvar ili nije, ali ja pretpostavljam da jeste, tako da ono, moram samo da se pazim ovih kamenja, brate moje, jel moguće ovo što ih je po cesti? Braćo moja, nažalost, ja još uvijek ni na šta nisam naletio, znači, halo, da li je ovo moguće? Također, pogledajte vi samo kako se nisko sjedi u ovom autu, rekao bi da se dosta niže sjedi nego što je se u Golfu sjedilo, nekako kad ovako uđem u prvo lice, odmah mi je, brate moj, ovo nebo tu, razumiješ, tako da ne znam, nemam pojma. Okej, ajmo lagano da uzmem dvogled da vidim da li nešto odavde se nazire, što bi se ono reklo, i izgleda da nema ništa osim ovog puta i to ti je to. Halo, pa nemoj mi sad to reći. Ljudi moji, idemo malo jače od 100 na sat, tako da ovo je odlična stvar, znači pogledajte, jedno tamo broda, da li na broda idem? Da li to da uradim ili samo da nastavim ovim putem, ma nećemo da idemo na brod, znači svaki put kad sam otišao na brod ništa nisam našao što mi je trebalo. Izuzev, ja mislim, samo u prvoj ili drugoj epizodi, okej, da li ja ovdje vidim nešto, i jao, ljudi moji, vidim neku pumpu, ovo bi moglo da bude dobro, šta ti jebala, šta se deriš, majmune jedan, ljudi moji, ovi zečevi mene ovdje isprepadaš, ja razumiješ, još pogotovo ovako kad malo se spraći, razumiješ, ovo, kad krene da padne noć, nije dobro, ne valja, mislim, razumiješ, uvijek je dan, ali to je to, razumiješ, sad će i noć. Okej, da li ovdje nešto ima? Au, izgleda da ima. Jao, ima nešto, ima nekog, što bi se reklo. Ajde, ugase, brate moj, vidi ovo, ljudi, neće da se ugasi, braćo. Halo, pa ja pritišćem, znači da se ugasi, auto ono neće. Okej, ugasio sam ga sad, to mi je najvažnije. Gdje je ovaj majmun? Znači, njeg sam čuo bukvalno s puta od prilike, dođi vam, izađi sam, ne boj se, halo. Ma izađi, rekao sam, majmune, jedan majmunski, to je to.
Pozdrav, brate, žao mi je što sam ovo morao da uradim. Udar sad ovoj, okej, ovdje je hladnjak. Hladnjak mi ne treba. Joj, pogledajte, rezervnu gumu, ovo je bukvalno za kamion. I ovo je neka boja, koja je ovo boja? Da li je ovo bijela boja, brate moj? Da ofarbamo možda malo auto, ljudi. Hajde da probamo, znači evo ovako ćemo da ga ofarbamo. Hop, možda i neće. Neće da se ofarba, izgleda, ljudi moji. Samo sekund, jel sam ipak ofarbom, a nisam ja ništa ovdje ofarbo, tako da ova boja ne radi. Jel sam ja možda trebao duže malo, razumiješ, da držim lijevi klik. Ok, imamo tu ovaj motorić, ali nažalost nemamo guma za motorić. Dobro, dobro, popnim se gore da vidim da nema nešto na krovu i kao što vidite ima hladnjak, ali pretpostavljam da je ovaj hladnjak prazan. Vidi ovo životat kako padam s krova. Halo, brate moj. Daj ovamo, znači baci fino hladnjak tu pa provjeri ko čovjek. Ma prazno, ja šta je. Ali zato ovdje imamo goriva malo, što ćemo logično da iskoristimo. Čisto da nisam džaba svratio, razumiješ. Znači otvori ovo čudo, ajmo da naspijemo. To je to, joj, pogledajte koliko goriva imam. Ja mislim da nikad nije pio punio rezervoar. Znači ni u golfu, ja mislim da ni u jednoj epizodi nisam imao ovoliko goriva odjednom u svom autu. Okej, nikom ništa, znači ovdje barem smo goriva malo uzeli i to je to. Ljudi moji, vozim se već par minuta ovim putem, razumiješ, i vjerujte mi, nema ništa ni na vidiku, čovječe. Auto se, znači, ponaša vrh, ali ja mislim da je meni najpametnija opcija da ja sad ovdje se zaustavim i da odjavim ovaj video, a mi ćemo da se vidimo u sljedećoj, to jeste 10. jubilarnoj epizodi ove brutalne igrice. Hvala vam puno na podršci i kogod je odgledao video, ovaj, svaka čast za njeg, veliki pozdrav. Aj, čao, boj.